U svet muzike Nenad Milosavljević ušao je slučajno, zahvaljujući poklonu koji je dobio kao četvorogodišnjak. Bila je to usna harmonika, u čiji zvuk se odmah zaljubio. Kasnije je naučio da svira harmoniku i gitaru. Osnivanju grupe Galija prethodilo je pisanje muzike na stihove naših poznatih pesnika, a potom i rad u pozorištu. 76. 4. januara je rođendan Galije. Zašto? Zato što je to bio dan kada smo napravili prvu probu. Prvi put smo se skupili, prvi put smo počeli da sviramo u klubu, to je Dom kulture u Nišu. I tada, od tog momenta se nikada nismo razdvajali, odnosno počeli smo tog 4. januara i zato smo i uzeli taj datum, iako je Galija za javnost kasnije, tek 78. ugledala svetlost dana, pobedom na početak same 78. je tada je Zaječarska gitarijada bila negde januar, februar mesec, tako se to dešavalo. Tako da, otprilike, početkom 78. smo mi ugledali medijski dan, aj tako da kažem. A dotle smo vežbali u prostoriji i nismo se odvajali. To je bio naš princip zabave, jel? I od tada, evo, i do dana današnjeg to se neprekidno. Sad ne vežbamo toliko, puno već smo naučili. Na početku ste uglavnom vi pisali muziku, kasnije i drugi članovi benda. Ko je pisao tekstove? Tekstove su radili razni ljudi. Najviše tekstova je radio moj brat Peca, Predrag Milosavljević. On je to kao, on je Galijin tekstopisac. A onda su tu radili Radoman Kanjevac, vaš komšija, jel? On je dosta uradio, on je, boga mi, četiri albuma, pet, ako računamo Karavan kao dupli, onda je pet. To su divne pesme. To su sjajne pesme, jel? Pa, veliki pesnik, nemate, eto, to je klasičan primjer kako veliki pesnik kad se dohvati s tog nekog zanata primenjeno, jer to je, kod njega je to, znate, svi se mi nađemo nekad u funkciji primenjene umetnosti, što je jako teško, nije lako. Kada pišete sam za sebe, poezija radi poezija sa poezijom, to je i potpuno jedan drugi princip rada, imate puno više te takozvane tehničke slobode, kao i što mi kad pišemo muziku samo za sebe, to je mnogo lakše raditi nego kad vam da neko zadatak da napišete muziku za pozorišnu predstavu, za film i tako dalje. Tako i njemu, sigurno mu nije bilo lako da uradi, da bude u funkciji primenjene umetnosti i to je radio sjajno. Onda bio tu i Slobodan Kostadinović koji radi onaj album Voleti, voleti i tako dalje i tako dalje. Mislim, uglavnom, kako da kažem, eto, to su ti značajni pisci, ne računajući sad ove što sam uzimao poznate pesnike, jel? Čak jedan album sam posvetio samo njima, to je taj Galija 13, zato što je bio po redu broj 13, pa onda nismo hteli da dajemo nikakav naziv, nego Maler protiv Malera, pa valjda neće biti Maler, zato smo ga i nazvali 13. Ali sam izuzetno ponosan tim albumom, jer tu smo uspeli da ozvučimo sve naše tako da velike, velike pisce. Ne baš sve, ono koliko sam ja umeo u datim, ostalo je jako puno većih i kako da kažem drugačijih i tako dalje, ali neke pesme prosto ne trpe da im se priđe uopšte, znači one su toliko same sebi dovoljno da šta god da uradite upropastite, znači onda probate, kad ne nađete rešenje, ne nađete taj paralelni svet koji može ići korak rame uz rame sa tom pesmom, onda ne dirate, ostavite, neka ima svoj život. Grupa Galija objavila 20 albuma. Uporedo sa kompozitorskim, studijskim i koncertnim radom u grupi Galija, Nenad Milosavljević se istrajno i uporno bavio svojom velikom umetničkom preokupacijom i muzičkom inspiracijom, pozorištem i pozorišnom muzikom. Potpuno neverovatno zvuči podatak da je, pored svega što je uradio sa grupom Galija, stigao da komponuje muziku za više od 100 pozorišnih predstava. Sarađivao je sa pozorišnim rediteljima i pozorištima širom bivše Jugoslavije, ostvarujući neke od najupečetljivijih muzičkih i ambijentalnih zvučnih kreacija u našem pozorišnom životu. Para nós, para nós, posso...